poslao jasnu poruku. Pobednik pete sezone reality zadruga Dejan Dragojević svakim danom sve više i više šokira reakcijom i komentarima hejtera koji su se obrušili na njega od kada je priznao islam kao svoju veru. Dragojević se oglasio na svom Instagram profilu pa žestoko opleo po svojim hejterima. Veći ste nevernici nego vernici, pisalo je na Instagram objavi, a onda je Dejan objasnio na šta je konkretno mislio. Čitam komentare i ono što sam shvatio je da je vaše neverovanje veće od vašeg verovanja. Jer ako ti znaš da ti je post, a uzmeš, opsuješ sve znano i neznano, vređaš i raspravljaš se danima u komentarima, pa u šta veruješ onda ti? Što tebi onda smeta ono u što verujem ja? Kada ti si našao taj dan da vređaš. Vi što ne verujete, bato, vi ste prvi na komentarima. Nevernici su se probudili zato što ne veruju svoje, a smeta im sve drugo. E pa žao mi je. Ja sam isti Dejan sa dve ruke i dve noge, jedna glava, poručio je Dragojević.